Pozdrav, moj ime je Čutolog. I danas bih govorio da li sam uradio sve što sam mogao. Danas, baš to. Mislim, nije lako pitanje. Mislim da jesam. Mogao sam sigurno i više. Mislim, nikad nije dovoljno. Može uvek više, bolje, jače. Ali, kada kažem da li sam uradio sve što sam mogao, ne govorim o rezultatu. U smislu, sad ne znam, uradio si neki posao, ili ne znam, si učio za ispit, uradio si deo koji zavisi od tebe, od onog drugog, šta će on da uradi. Znači, što si ti uradio, da je to onako pravo, da ne govorimo o rezultatu, šta će na kraju da bude, da ćeš položiti ispit ili ne znam, da ćeš dobiti posao, ajde ako si išao na intervju itd., nego da ti znaš da si dao sve od sebe, da si ti nekako u srcu to osjećaš, da si dao sve od sebe, da to uspe, znači ono sve, da si radio sve što si mogao. Eto, to je to, poenta u tome, a da ne onako bude kao, eto, len sam, nešto delimično, polovično, s 30% snage, ništa, otprilike, ni tad ni osjećaj ti nije baš najbolji, meni bar lično, nije osjećaj najbolji. Ali uvek se setim Pupina i njegove izjave koje glasi ovako: ništa čoveka ne čini toliko srećnim kao pošteno uverenje da je učinio sve što je mogao u svoj rad ulažući svoje najbolje sposobnosti. Eto, to je to. Nekako kad bi ovi sada, ovi danas guruji, magovi i ostali motivacioni likovi, kad bi oni sad to izvukli i rekli kao, rekli bi ključ sreće i u stvari da si učinio sve što si mogao. I sad da ide ovo što je on dodao u svoj rad ulažući svoje najbolje sposobnosti, ali je taj deo, ali da si učinio sve što si mogao. Možda i to jeste ključ sreće. Verovatno i da jeste. Ali ove, za mene to jeste ključ sreće i ja sledim neki taj primer i jedan od ključeva sreća, ajde, pošto ih ima više, ali nek bude tako. Eto, toliko o mislima vezano za činjenje i koliko je ko učinio, da li je mogao više i ostalo. Eto, pozdrav, pričamo.